Ćao, drugari, Miksa, ti hoćeš samo da snimaš vlog. Ajde. Nisam ni jednom. Da, upravo krećemo u Beogradsko dramsko pozorište kako bi sa našim omladincima pratili žreb za Ligu šampiona. Miksa, da li si ti uzbuđen, reci mi? Uzbuđen sam i ja ću da prediktujem, voleo bih da izvučemo Sevilla, Dortmund i Young Boys. Ja, koliko danas ljudi je predviđalo, znači boli moj glava, ništa nisam pamtila, ali pregledat ćemo klipove pa baš da vidimo ko će biti u pravu. Mi sad krećemo pa se vidimo tamo. Ja, dobro. Dobro. To sam ja rekao. Ja, to je da prolazi. Pozdrav, drugari, mi smo braća. Ali ne ličite. Ajde da vidimo koga bi voleli da izvučemo. Ajde u isto vrijeme govorite, da vidimo da li ćete nešto isto reći. Ajde, iz prvog šešira. U isto vrijeme sam rekla. Dobre.
grupa je teška, protivnici su jaki, ali borit ćemo se pa ćemo vidjeti. Što mislite, koga imamo najviše šanse? Pa, sve utakmice kod kuće, i, ali ovako najviše jedan gol. Okay. Pa iskreno prezentivao sam Manchester United, tako da ta želja mi se nije ispunila, ali opet teška grupa, ali daj ćemo sve od sebe da prođemo grupu. Ja mislim da ćemo sve da dobijemo barem jednu utakmicu, ništa nije nemoguće i ja sam najviše držati ovo Paris Saint-Germain i budući da. Ja sam isto Paris Saint-Germain. Drugari, vidjeli ste grupu, reakcije su različite, to moram reći. Ja ne znam šta da kažem, teška grupa, iskreno slažem se sa svima koji su to rekli, ali kao što je malo pre Aleksa rekao, kod kuće imamo šanse protiv svih, tako da jedva čekam da sve ovo počne.